Za one koji vole da piju, danas imamo jedno pitanje za vas. Pitali smo šta mislite o tome da se u prazničnom periodu poveća dozvoljeni nivo alkohola u krvi? Ne. Pa može, što da ne? A ne, nikako. Pa ne znam, sve što ima veze sa policijom mene stvarno ne zanima. Volim da popijem kuvana rakije i te stvari. Nikako, alkohol u krvi, nikako. Pa sad ću jednu samo stvar da vam kažem, Samo, znači, kad si za volan bez alkohola, bez jedne čašice. ja bih dozvolio najmanje -6. Strogo, ništa. Dokazano je da 85% treznih vozača prave problem i udese, a 15% pijenih. A velika je povika na pijane. Pa ne znam, mislim da je to sprdnja. A to je stvarno, da vam kažem, dokazano. I to je sasvim okej. Samo 15% sudara izazivaju pijani, a 85% trezni. Pa ne znam, mislim da treba poštovati zakon. Nisam izmislio, to možda da proverite. Strogo, ništa. Tačno, uvek mala doza, pogledajte vreme. Tako da mislim da treba to poštovati. Nek se poveća. Pa ajde, može. Bilo bi lepo kad bi moglo. Očigledno da su na pravom putu. 0,5. 0,6. Nije, 0,3 je sad. 0,6. Ma pa dobro, može i 0,9, to je 2 piva. Slažemo se.